Ivana Kostadinović iz Pirota danas je stanar doma učenika srednjih škola u Zaječaru. Učenik je prvog razreda medicinske škole, a ambicije su joj mnogo veće. Želja da upiše medicinu se pojavila negde oko sedmog razreda. Tad se pojavila želja da pomažem ljudima i da budem humana, ako mogu tako da kažem, i nadam se da ću da uspem u životu kao doktor. Ivanini roditelji su tokom školovanja takođe bili smešteni u internatu. Dobra iskustva koja nose pomogla su u izboru smeštaja za kćerku. U internatu imaju pre svega nadzor vaspitača, što je najbitnije u svemu tome. Ipak je ona još mlada devojčica i samo odvajanje od kuće ima da joj bude problem. A smatram da ovde imamo sa kim u svakom trenutku da porazgovaramo, da se posavetujemo. U domu učenika srednjih škola u Zaječaru ove školske godine biće smešteno 270 đaka. Danas su se uselili najmlađi, 64 učenika prvog razreda, a ostali će sačekati vikend i završetak građevinskih radova. Rade se ove kupatila po učeničkim sobama, što je velika stvar, ali kažem, eto, zato malo kasnimo, ali kažem, očekujemo da ovi to bude u najskorijem vremenu gotovo. Kad radovi budu završeni, svaka soba imaće svoje kupatilo. U domu su pojačane mere zaštite, a obezbeđena je i soba za izolaciju u slučaju da neko dete ima simptome COVID-a.